šta imaš da kažeš za Dalilu, za svoj brak? Da li si bio primoran da budeš u tom braku? Da li te je terao neko da promeniš veru? Da ispričaš sve ono što se ostavi danas. To za veru, da li sam promenio ili nisam, to neko ona kaže. U vašem razgovoru. To neko ona kaže sve. Nikad neću zaboraviti kada je Tomović rekao njoj, nemoj da mi govoriš deda, svaki put kad mi kažeš deda, ja ću ti kažem da te volim. A ona mu je svaki put govorila deda. A njoj je svaki put govorio volim. To je bila šifra. To je bila, ja sad s ove tačke gledište i kad se setim Tomović šta je bio govorio. I koliko puta sam ja sa Tomović imao raspravu zbog toga. A što se smije Sološu? Neka potvrdi, svako je započeo. Ja svaki put ću da sačekam. Jer ti danas iznosio sumnje, činjenice, laži. Ja ću da sačekam. Da li misliš da te Dalila varala i pre Filipa Cara u braku? Pa bila je ta jedna situacija što se desilo u drugom realitiju za koju ne mogu tačno da tvrdim šta se sve desilo u tom bazenu i posle toga zato što je stream bio isključen. Da, ali u suštini nešto je bila Irma o tome govorila. Irma je... Kako? Pa nisu, ali je ovako je držao i plesali su ovako. Da, posle si rekla nešto za tajnu sobu. S obzirom da ima... To nisam pristora, tu sam se potukla sa Nimom. Samo si čula, jeli? Da, ali Irma... Ne, ću ti ispričati. Hvala Bogu, pa mi nisu dali da dignem kuću. Hvala Bogu, pa mi nisu izašli u susret s kim bi ja imao problema. Da ja danas sutra svojoj majci i tu deda odrastu i gde su svi oni, razumeš, gde iz kuće izniklo nas, Dragojevića i Brankovića. Rekao se da Dalila dovede ljubavnika gore. Da, koliko hoćeš izniklo nas da dođe jedna seljančura, da tu vodi računa ko će da dođe, da pojačava, smanjuje, da pravi zavrzlame. Hvala Bogu. Šta ćemo za Karića, Stefana i Duksi poruke? Da. I prevaru o kojoj su svi pričali tada da je trebala se desiti da se zato pobegli. Mislim, želela je da se desi. Milane, mi otišli smo odavde. Gdje je držala taj Duks? Daj Duks, nešto smo raspremali garažu posle drugog vremena, trebao da se radi onaj estrik. Kako zove, košuljice, nemam pojma. Kad, međutim, tamo Duks. To što navodiš neke stvari, to je glupavo. Aleksandra se neće isprovocirati. Što se tiče otimanja... Kakve veze sad Aleksandra ima? Što se tiče porodica i raznih stvari... Ja ti pričam o poklonu koji sam ja obećala da ću ispuniti svom ocu. A ti kažeš da ja neću uspjeti. Pa nećeš uspjeti. A zašto ja to neću uspjeti? Zato što ti haram para ovde. Kako haram para? Prostitucijom. A tvoje su halal? Prostitucija. Prostitucija? Vidi boga ti. Prostitucija na televiziji. Prostitucija? Na televiziji. Onda se i ti prostituišeš. Na televiziji. Ne. Onda se i ti prostituišeš. Ja sa svojom devojkom imam, ja nemam tri odnosa ovde. A ja imam tri odnosa. Ja nisam nikog ostavio. Koga ja to imam? Ja sam sa svojom devojkom regularno, čisto i pošteno stupio. Ja sam završila sa svojim bivšim momkom i snimamo. I sada imam druženje. Što se tiče Duksa, stvari kad su spakovani bili odavde, zna se na koji smo način otišli. Te stvari koje nisam ni ja nosila, niti ovaj ovdje nije nosio, to je bilo sve u garaži kao što i da danas stoje stvari koje... Ona raspremala sve te stvari, ni dala ja da priđem, pa ona je sklanjala tamo. Ja raspremala. Ti si otpadak svoje, ne porodice, nego familije. On je znao kad je meni Stefan poklonio tamo. Danas si rekla da je bio u garderoberu. Nije meni Stefan krišom dao duša. Danas si rekla da je bio u garderoberu. Znači laže, Duks nije bio u garderoberu. Ma laže! Kako, ako me nisu... Šta je s tim narukvicama koje pičeš, narukvice moje zvezke i danas si pevao? Pa da, to je ono što... Pa to je ono što... Narukvice moje zvezke i zvezke i vratbine na meni. Mislim, ili hoćeš da kaže ona tebi vraćala nešto? Pa ne znam, govorili su ovde da ona s tom narukvicom nešto i da ima skoro... Kako smo igrali, znači sad kad se opet vraćamo na početak realitije, kako smo igračku dobili od tvojeg tate iz vaše kuće? Kako igračku? Znaš kako, kako si otvarao igračku? Krupena igračka za tedije. Sa čim je, šta je bilo u toj igračku? Pa si plakao, pa si se tresao, pa si zvao tatu da pitaš ko je to napakovao nama. Dve kese i umotane i, ne znam, napunjena igračka ono za ruku. Šta je još bilo u kesama? Ništa više. Kako, jesu bili ekseri, jesu bile neke stare minđuše? Je li bio papir od uloška? Ti i tvoja majka, i zato niste prihvaćeni, zato ste živeli u Tuzli kao kerovi. Zato ti se majka kocka i prodaje šta prodaje. Zato ti je majka otišla u Austriju. Zato ti majka ne dolazi nikad tamo. Ja sam je zvao da dođe kući. Zato kad si bila u Mači, desilo ti šta ti se desilo. Ne kažem da je njegov tata, opet ja neću biti kao što je on ološ i kao što laže mnoge stvari. Njegov tata je spakovao Tedija, donio je torbu gdje su Tedijeve igračke. I ja sam tu torbu ostavila tamo gdje stoji u garaži sve te stvari. Kaj, zašto te mrze? Od najmlađeg do najstarijeg. Pazi za ovo što pričaš. Zašto si sa mnom? Ja sam ti ostvario komunikaciju sa cijelom familijom. Da ne pričam koje probleme ima sa majkom. Isuse. Koje probleme? Pa neću da pričam. Koje probleme? Neću da pričam. Koje probleme? Nemoj da pričam. Žacni me. Ja pričam. Pa nema šta te žacni. Evo ja te žackam sve vrijeme. Žacni. Da ti je tata dostavio igračku koja je bila sa vražbinama u našu kuću. Evo žackam te. Dobro, ti kažeš nešto drugo. Pa to nije istina. Ja govorim istinu. Ja ime, prezime, mesto, reći koje ti izgovarala se. Evo da ti kažem da ti je mama prevarila muža
na njegove oči, to da ti kažeš. Dobro, ja da kažem da je tvoja, tvoja prevarila pa dobila ono što zaslužuje. Moja nije prevarila. Šta je posle svega toga radila. A moja nije. I zašto ne može da viđa sina? Moja nije prevarila. Zašto ne može da viđa sina svog? I ona ima sina. Iz prvog braka. Zašto ne može da ga viđa? Kojeg sina? Sina svog iz prvog braka. Moja mama ima sina iz prvog braka. Za kog si me lagala pa sam saznao? Naravno da sam svjesna, ali mene to ne interesuje. Ja nisam da ti majka žicka i po gradu da. I sve to što se da, da mi je majka žicka, da mi je majka kockarka, pokazivao mi je na venu, vjerovatno aludirao i na to što se pričalo ovdje u realitiju. Vidiš, on se sad smije, znaš, njemu je to drago, njemu je to smiješno, ja, zanimljivo. Izgledalo je kao da on je jedva čekao, stvarno da ovo ispriča. Ne, Dene, čiji je ti Ganj Baciću non stop indirektno negdje mene bocka, komentariš, ajde, nisam komentarisao, niti sam aludirao na bilo što, niti sam htio da ulazim u bilo kakvu raspravu. I onaj Filip, kada su imali posljednje rasprave, non stop se negdje ja provučem, ajde, okej, okay, imaju te njihove ljubavne rasprave, gdje on sumnja, spominje ovo, spominje ono. Nećeš nisam se mešao ništa jer si ti taj koji indirektno nisam se mešao, Milan, ako mogu da ti ja... Spominjao nas dvoje. A za sve ćeš odgovarati, ja ti se kunem. Jer svaku svoju priču eskiviraš i sve prebaciš. Ma sjeti ću se kako se zove. Evo toliko, ja ti kažem. A vjeruj mi da nećeš odavde izaći ni malo srećom, to ti ja kažem. Ne interesuje me. Ja pričam samo istinu. Svaki put kad mi spomene bilo što ja imam... Pati onoliko. Zaljubio se. Zaljubio se bio u tom trenutku da se možda nešto napad dešavalo, da sam imao možda gdje možda bi ja i ranije, ja možda bi ja otišao. Je bilo je situacija kad sam se u kola ili uzeo samo ličnu kartu i telefon i otišao preko granice. Jel bilo? Da. A gde si išao? Otišao pa i krenuo pešaka. A gde je? Krenuo put, ne znam. Put. Čekao, skupio snage da se javim čara, to dođe po mene. Tvoj brat ti napunio mozak, znaš, i držao ti predavanje u apartmanu, pa si ti došao da soliš ovdje po mojoj mami i po svima. Pazi da te ne košta isti taj tvoj brat kao što te koštao do sada, kad ti je okrenuo leđa. Znaš, a ja sam bila tu, kad te ostavio kokera sa džakovima ondje, a ta ista moja mama, ta ista moja mama išla sa nama. Što sam upao u zabludu, da je meni neko bolju, neko bolju. Ja se vama još jednom izvinjavam i sad se pokaže da ste tu. Ti znaš da je to tako i što posle toga te nije mogao gledati. Na osnovu čeka sam ja bio uspešni i kad nemam ništa, kad sam neradnik i nesposoban. Kako sam ja bio uspešni? Ne interesuje me ta porodica, hvala Bogu. Ja kažem hvala Bogu pa sam se rešila. Sve ostavim, ja kad idem ostavljam sve. Međutim, vrati se ovo ono i je vratio se u realit. Zato sam rekao i sad kad je bilo, ma mene ne interesuje bre ništa. Meni ništa bre ne treba. U 6 ujutru kupatilo, znaš već šta, lijepo se sve tamo središ i onda spavanje kre... Ali nemoj da misliš da će te to oprati. Nemoj da misliš da će te to oprati. Abdest! Stvarno, da, u 6 ujutru. U 6 ujutru abdest uzmeš lijepo kao što ga uzimaš svako jutro. Dobro, šta? Jel tebe sramota abdesta? Mene ne. Pa što ga spominješ onda? Nisam htio da se raspravljam, ni da spominjem te neke poruke. Znam da će ona krenuti poruci da komentariše. Ako kreni, ja solim. Ne praštam. No dobro, to. Samo malo, Đedoviću, gdje mu napominje da su moje pare ovdje, sačekaj, gdje su moje pare ovdje, kako on kaže, haram zarađene. Proklete. Proklete. I on to aludira mom ocu, jer sam ja planirala za svog oca da ga pošaljem. Kakav si... Pa on to zna. Pa on to zna. On zna da ti je ovo haram para. Dobre. Dobro. Dalila, molim ti. Dalila, moraš prestati. Ti si ovo htio, Đukelo, jeli? Ti već da to govoriš, jeli, Đukelo? E, ajde, kuku. Nemo to da ustajem. Ti, pritom kao muslimanka, aludiraš na mene da sam ja provinio veru, ne da bi ti sad kao... Nije ona aludirala. Direktno rekla. Direktno rekla i rekla da ima... Ali nije rekla da bi ona mene pohvalila ili da bi ona šta, nego da bi ona mene predstavila javnosti i da će javnost... Kao odroda izdajnika svoje vere. Da, i da javnost, naravno, patriote koji su u Srbiji ili neko koje, razumeš? Aha, vidi ga, pa krk, razumeš komentarisanje. Nikad lako. Ideš, udaraš o to, znaš šta mi je životna želja, ja nisam to htjela da pričam ovdje pred novinarima, nema potrebe da pričam o tim stvarima. Udarao ti je na oca i kad ste izlazili ovdje. Jeste, naravno, pokazao mi sliku od oca. Udara i ona na njega. Sad, ja ne udaram na sliku. Ne doj više da mi govori više. Lesnice. Ti jasno. Ne raspravi se. Jel ti jasno? Ne raspravi se. Nemaš pravo ovo što ga spominješ ti. Ne raspravljaj se sa mnom. To nek ti bude jasno.